ali rekao sam ti mi se da je to bilo oko 15.000 ljudi da je. Imamo originalno pismo gde se predsednik Grubišnog polja, ili kako se zove već, žali da ne zna šta će s tim ljudima. I ovi mu kažu da ih razmesti po kućama. I on je to uradio. Dolazili su ljudi iz sela i birali sebi porodice koga će uzeti i odvodili. I sećam se, ostala je samo moja majka s troje dece i još jedna porodica sa malom decom koju niko nije htio uzeti. Jer samo jedno lice može da radi, a... I onda je taj predsednik na kraju pozvao mađarsku porodicu jednu i naredio im da nas uzmu.